Tako nije zaspao. Mamu, tatu, pozdravljam sve koji me poznaju i znaju i širu i bližu i daljnju rodbinu. I kaj, idemo svirati. I tetu Rocu. Čekaj, samo malo stani. Znači, prije nego što ćete vi odsvirati, mi želimo čuti a kapelu, je li tako? Aha, od Matijasa? A da, pa. Koju ćemo pjesmu? Koju vi želite vama po izboru? Šta ćemo? Nismo se uspjeli dogovoriti. Kad mi padne šešir... Kad mi padne šešir na čelo. Pa iz... Kak je dalje? Ne znam nija tekst, ali svaki kroz selo, za mnom ide vojska vesela, sto tambura moja kapela, poznaju me i selo i grad, ja sam Lola prava slavonska, Čak ja znam. kad zaigra drmež lagani, hoće srce puknut u meni, sve poštivam, svoje uživam, sve poštivam, svoje uživam. Čekaj, ovo je bila kapela svih zapravo, ne samo Matijasa, ali svaka čast. Vi slobodno zapišite njegov broj telefona, jer će vam sigurno trebati za neku od vaših prigoda. Telefon će vam pisati na dnu ekrana kad dečki počnu svirati. Stoga, dečki, hvala vam još jednom od srca. Ništa, hvala vama i zaista hvala. Još jedan put svim gledateljima želimo se zahvaliti na ovoga večer, ne samo na večerašnjem, nego i evo već koliko je, 5 dana. Četiri večeri. E tako, da. Želimo se zahvaliti. Na svim porukama. Draga Zorana, hvala tebi. Hvala. Hvala tebi, Jadranko. Hvala Matijas, hvala Dado. Bilo nam je ugodno družiti se s vama i eto, ja bih vas zamolio da još malo svirati. Odite vi svirati, toga smo željni. Naravno. A mi ćemo... Eto, draga kolegica, dođi tu malo. Mi ćemo se napokon približiti jednom drugom, već smo se zaželjeli jednom drugog. Već mi malo našu akciju, sve ću malo početi trvest onako. Ajmo dok se oni pripreme, dajmo jednu zajedno. A ne znam ja to. Imam ja samo, evo samo par sekundi. A čekaj, ti nemaš trezalicu. Ne trkeljaj glupa, nego pazi ako se. Zako ima veća tvoja manja? Moja uvijek veća. Pazi, niko nema dva života, pa nemam ni ja. Neću za njom lugovati, nije jedina. Ali mislim da smo grozni. Ajde. Matijas. Evo da je pjesmica ovako, zna se za koga, nećemo imenovati. Učila si me kako treba u životu, da uvijek platim skupo svu ljepotu. Izgubio sam te, nisam znao ranije, da se gubi uvijek što je najdraže. Samo nemoj nikome da sazna da sam tebi bio kazna, da sam tebi bio samo sve najgore. Izgubio sam te ko zima jesen, a sa tobom bio sam zanesen. Da li te onaj što te ima bar zaslužio, ili kao ja rastužio? Naučila si me da ne treba voljeti, ako ne možeš preboljeti. Izgubio sam te, nisam znao ranije, da se gubi uvijek što je najdraže. Samo nemoj nikome da sazna da sam tebi bio kazna, da sam tebi bio samo sve najgore. Izgubio sam te ko zima jesen, a sa tobom bio sam zanesen. Da li te onaj što te ima
bar zaslužio, kao ja rastužio. Bravo, bio je to naš Matijas, a mi ćemo prije zadnje pjesme